Mateja Matijević i Mile Vrbaški su raskinuli u hotelu Zadruga, a Lijepi Miće i Stefan Karić su pokušali da spuste loptu među njima. Međutim, u jednom trenutku nastala je ultra neprijatna situacija kada je Miće rekao da sumnja da se Marijana Zonjić zaljubila. Marijana je zaljubljena, ja sam joj rekao nešto se dešava, ali ona ćuti, sve je ovo reality. Evo, stiglo je pismo, nešto ima, rekao je Mića. Stefan Karić je sve vrijeme gledao u svoj neseze i nije znao gdje će da pobegne od neprijatnosti, te je brže bolje ušao u kupatilo.